Znala sam kada sam imala ideju da Filarija i Luku spojim u emisiji da će to da bude dobro. Suprotnosti i predstavljanje života mladih ljudi danas. I gostovali su prvi put u jutru pre 20-ak dana. Ali da ovoliko pažnje privuku, zaista nisam sanjala. Pričala je čitava Srbija o njima. Kažu da su dobili hiljade komentara, stotine ponuda, pa i onih bračnih. Jedan i drugi proveli su ceo dan sa mojim dragim kolegama iz Eksploziva. Videli smo zanimljive detalje iz njihovog života. Tako da ovoga jutra da podelu utiske sa nama, u studio su stigli Luka Crepuljarević i Filip Marinkov Filari. Dobro jutro vam želim i dobro mi došli. Dobro jutro, Irina, i bolje te našli. Evo, znači, da li ste vi, čuli smo se umeđu vremenu, delili ste sa mnom sve ove utiske, gledali smo jako zanimljive priče i ovo što smo videli u Eksplozivu, ti kadrovi tvog sela o kome si tako srčano i poetski govorio ovde u studiju su zaista takvi. Tako je. Pa želeo sam, eto, kao što, sve ovo što sam pričao, želeo sam da prikažem i širom sam otvorio vrata svoga doma da uverim narod o tome što pričam, da je to zaista tako, da pokažem svoje prelepo seme gnjevo i tu svoju stoku što imam i svoje domaćinstvo i sa ponosom sam pričao i pričam o tome. Ko ti se sve javljao, sa kakvim komentarima, sa kakvim ponudama, čula sam da je svega bilo. Ja mogu da kažem samo da su mene ljudi prepoznali, dobri ljudi i široka masa i zbog njih se ja i dalje javno eksponiram, eksponirat ću se. Jer su mi oni podrška i vetar u leđa. Si ti vidio one poruke? Upravo me te poruke vode. Suze odavno nisu gledali nešto da su plakali od neke lepote, od čistote duše. Želeo sam ovo da napomenem. Nije lako u jednom danu poći iz Semegnjeva, ustati u 4:30, namiriti svu stoku i doći u Beograd gostovati. Istina. Ali kada vam majke, bake, srpske ljudi širom naše zemlje i čak van granica Srbije odaju priznanje, kažu da ste ih raspakali, da ste ih pozitivno postakli, dali pozitivan primer. Jedan mi je se dečko javio 13 godina iz Bosne i rekao, kaže, svaka ti čast, Luka, pozitivno deluješ na našu, na omladinu. Kad mi takvi jedni ljudi kažu, mladi naraštaji koji trebaju da se formiraju, kad mi kažu da pozitivno utičem na tako nešto, ja sam ponosan i nije mi problem, ni da nisam spavao noćas, mene nije to teško, jer ostavljam neku lepu i pozitivnu. Iskreno, meni je lično bila velika satisfakcija za hiljade komentara koji su rekli konačno ovakve priče da se pričaju na televiziji i meni je drago bilo zbog toga da ne zapostavimo Filarija. Videli smo i kako tvoj život izgleda pred kamerama Eksploziva, pa su mnogi komentarisali, evo, obojica su fizički aktivni, ali na potpuno drugačiji način. Muze krave, šta sve radiš na... Hleb pravim. Hleb praviš. Štalu, sve ste prikazali šta se dešava. Ti si moderan dečko, živiš u Beogradu, baviš se sasvim drugim poslom i tvoje interesovanja su drugačije. Ali da li misliš da si i ti možda srušio predrasude neke ovim gostovanjem i predstavljajući svoju priču? Pa eto, nadam se da jesam, jer eto, ko je gledao zna da je moj dan počeo isto na hipodromu i da uglavnom počinje sa životinjama, sa konjima. Tako da verujem, eto, i nadam se da je to iznenadilo gledaoce. I eto, pokušao sam da predstavim neki svoj dan i svoj život kako izgleda. Opet to na ekranima, ja verujem da ponovo iz te perspektive izgleda se onako ružičasto, fino, ekskluzivno, ali je stvarno jako, jako teško podneti pritisak ovog posla psihički. Videli smo tvoju mamu koja kaže da si uvek imao ideje, da si uvek bio neobičan i drugačiji. Videli smo da imaš podršku i svoje braće. Tako je, da, eto, stvarno meni je porodica na prvom mestu i jako mi je to drago i baš sam zahvalan što imam podršku svoje porodice i želim eto ovim putem stvarno da im se zahvalim i eto da pošaljem neku poruku i ostalim roditeljima da je najbitnije stvarno da vole svoju decu, da ih prihvate takvima kakvi jesu i eto, da jednostavno podrže sve njihove snove kao što eto to radi moj roditelj. Očigledno i tvoja mama, ali i Lukina mama da podržavaju svoju decu i sad ona nije planirala da gostuje, ali je došla iz Semegnjeva, Slađa Crepuljarević, Lukina mama. I ja bi sad da je ovde neka publika već rekla aplauz, onda je pozdravimo, zaista zaslužuje. Možemo i mi. Dobro jutro i dobro mi došli. Hvala najljepše. Evo, izvoli. Ja sam prešla na ti, ali tako smo te osetili zbog Luke vrlo blisko.
Mislim da je bilo stotine komentara na temu Bože, blago roditeljima ovakvog deteta, blago majci koja ga rodila, kako je ona vaspitala to dete. Slađo, šta se desilo za ovih 20 dana? Pa eto, za sve zaslužan zapravo on. Slažem se. Mi smo jedna obična porodica koja neguje tradicionalno ponašanje, kućno vaspitanje i zapravo pobornik sam onoga što kažu sve ide iz kuće. Zapravo jeste. Ali lepo vaspitanje, tradicionalno ponašanje je jedno, ali ovako mlad čovjek da je toliko vredan, da zaista ja sam to rekla i iskreno mislim, da nas on podsjeća na ono što smo voljeli u detinjstvu, na naše bake, deke, na selo, na Smederevac, na pogaču, na kuvano jelo. To je on probudio u nama tu setu, neku nostalgiju. Ne znam da se Filari slaže. Mada je dosta mlađi, on se i ne sjeća možda takvog života. Pa jeste, tako je. On je zapravo od malena, mislim sve je on i sam rekao, od malena je zavoleo selo i taj neki sled događaja koji se desio možda mu je još više probudio tu želju da ostane u tom selu, da se nađe, da nastavi neki život, da se kuća ne zatvori. Zapravo od malena je voleo selo. Evo vidimo kako izgleda vaše selo, zahvaljujući kolegama iz Eksploziva koji su bili na licu mesta. Kakve ste sve ponude dobijali? To me zanima. Ja, Slađo, majke treba da podele sve. Slađo, bilo i bračnih ponuda, ali znaš ti za to? Pa bilo, naravno. Nazove pričamo svemu. Ali ja sam rekla, mora casting ovde u emisiji da se desi, da si mi nešto pitamo, da glasaju moje kolege ovde. Može, može. Pa bilo je svega. Nazove zaista sve pričamo. On meni sve priči, tako malo se šalimo. Pa bilo je svega, ali dobro. Luka je još uvek mlad. Šta kažu devojke? Šta hoće od tebe? Što je mi se Eksplozivu pričao, to je, znači, znate koliko je to smešno, to je urnebesno. Juče mi jedna devojka pisala, domaćine, smršao se, trebate dobra domaćica. A to su ponude, znači, stvarno, jako mi je interesantno i znači da još ima dobrih devojaka koje prepoznaju prave momke. Ali ja ovim putem želim da kažem, ne treba žuriti. Ja hoću da završim ovu svoju školu koju sam počeo još nekoliko objekata da napravim, kao što sam počeo tu štalu i tako. Ne bi se ženio sad baš sa 20 godina. Ne bi. Bar rekao sam sebi, još 5 godina najmanje ima fore za ovako momačkim životom. Pričali smo prošli put o TikToku i Instagramu. Kakvi su komentari tu? E pa, komentari su podeljeni onako, ima i ovakvih i onakvih. Eto, generalno je neko da ja ne volim tako da kažem, ali postoji, eto, očigledno neko prokletstvo koje je nadamnom da šta god ja da radim u ovoj zemlji nije dovoljno dobro. Ako sam lep, nisam talentovan. Ako sam talentovan, ne mogu da budem i influencer, ne mogu da znam i ovo i ono. Tako da, eto, je stalno neka potreba kod mene. Za nekoliko minuta otkrićemo mi nešto. Postoji, da, eto, ta potreba za dokazivanjem. Eto, zato sam i prihvatio da pevam danas uživo. E, otkrio si to, da. Ja jedva čekam da te čujem zaista za nekoliko minuta. Luka, ti pevaš? Ne, ja pevam na livadi kad kupim sen. Šta pevaš? Šta zapevaš na livadi? Pa, ovo je Livado rosna travo, to naše stare pesme. Ajde, može malo. Ne bi da pevam. Onda da dođemo na Livado. Na Livadi sam bolji. Na Livadi si bolji. Reci mi, da li se prepoznala ona komšinica koju smo pominjali ovde da je bolje i od TikToka, od Instagrama, da ona kad kaže... A svi bruje o njoj, ali nismo se direktno čuli, ali svi znaju o kojoj komšinici se radi. Znači, prepoznali su. Prepoznali su, komšinluk je prepoznal. Kad hoću nešto da razglasim, znači odem kod te komšinice. Znam tačno koji broj, poznati adresu i zna se sve. Misliš da si ovim, znam da si dobru poruku poslao i nama, malo starijima i mladima, misliš da će biti tvojih naslednika, da će se oživeti selo? Pa upravo se zato i borim i mislim da hoće. Jer, kao što sam rekao, sve ove prilike u svetu koje se dešavaju, nažalost, ove nepovoljne situacije, selo će dobiti na značaju kad tad. I mislim da hoće i baš zbog toga što vidim da će dobiti selo na značaju, zato se i trudim i borim da to eksponiram i zato mi ništa nije teško ni da poranem ujutru, ali kad sam dobio priznanje da sam odao jednu jako lepu poruku. Poznate ličnosti, mnoge su ti se obrećale. Ja sam baš to i pominjao. Kada mene prepoznaju glumci, pevači, ljudi koji su uspeli u životu... Ko te iznenadio najviše? Sloboda Mićalović. Šta kaže? Ona je podelila na svoju Instagram priču
moju priču. I nije samo mnogi drugi. I nije jedina, da. Miloš Biković, da. Ja, na primjer, nažalost, nije da se nešto hvalim, ne mogu da ispratim kome sve zapratim. Ne mogu, ima mnogo, smešno mi uveče, kada legnem do ujutru, preko 100 novih pratilaca, preko spavali taj narod, šta radi, nego gledaju Luku. To mi je interesantno. Pita me baš jedna drugarica, kaže, kako reaguješ što te zapratio Miloš Biković? Preko super, ja nisam ni znao da me zapratio. Ja uđem posle njegov profil, pišu, zvratite praći. Jako mi je drago, ja znam Miloš Biković da je prošao ne samo srpsku, nego i rusku i inostrane scene. Kada jedan takva osoba prepozna moj rad, trud, moju priču, znači da sam na pravom i dobrom putu. I zato se borim i borit ću se da ujutro namirim svoju stoku, a posle da sa ponosom pričam o svom Semegnjevu i rekao sam, neću da dozvolim da jedno drugo zapostavlja. I možda je upravo to moja odlika, da sam svestran i kao što sam rekao ovde, hoću sve. I zahvaljujući ekskluzivu, to mi je mnogo drago. Videli smo zaista kako izgleda tvoj dan na selu, kako muzeš krave, seno. I mnogo mi je drago da ste videli moje komšije, moje jako dobre prijatelje. To je spontano sve bilo, da ste se okupili. Interesantno je bilo. Moja dva velika druga, Miki i Željko, su samo se pojavili ispred vrata. Nisu znali. I onda je izašla Maja, vaša reporterka, i onda smo rekli o čemu se radi. Oni su rado prihvatili da pričaju o meni i moja komšinica Radenka. Ljudi s kojima sam svakodnevno. Da podele da ovo o čemu pričam, da je to zaista tako, ima smisla. Slađo, u ime svih gledalaca, ja da ti se zahvalim javno što smo imali priliku da upoznamo ovako vaspitanog mladog momka na potpuno jedan tradicionalan način. I Luka, želim ti svu sreću i hvala što si podelio sa gledaocima jutra na Prvoj svoju priču. Ja želim vama da se zahvalim što ste vi dali medijski prostor da se ovome priča. I treba da se priča na sva usta. Lepo. Hvala i tebi, Filari. Bilo je interesantno videti dve suprotnosti danas u Srbiji, potpuno dva različita života.